Jeste li ikad osjetili da vam je prošlo leto, a da niste imali letnju avanturu? Mi nismo. Samo usnu! Svake godine, početkom avgusta, kampujemo u Vlasotincu pored reke. Da li smo daleko od kuće? Ne. Počevši od 2019. pa sve do danas, propustili smo samo jednu godinu, 2020. Tada nismo mogli zbog virusa, a kao i svake godine, ovo kampovanje počinje pripremama. Danas je 30. jul. Na današnjoj listi imamo kupiti buriće za splav, iseći drvo za klupice i vatru, kupiti dušek za spavanje i doneti moj šator iz sela. Što se tiče buriće za splav, hteli smo da idemo i za Novi Sad, jer smo ih tamo našli povoljno. Međutim, taman kada smo mislili da odustanemo, David ih je našao, pogađajte gde, na otpadu u njegovoj ulici. Idemo kući, odnosno na otpad. Čekaj da ti ne treba, ne treba. Kupili smo 6 komada, bit će to dovoljno. A sada idemo kod Stefana. On se ponudio da isečemo njegov orah za klupice. Evo, koji ću? Evo, to je taj orah, ha? Aha. Da pade na tam. Do dva treba otidemo u Leskovac. Što bi se čete, be? A, žlicu baš daj. Aha. A, se čuje ko danilski konj pija, ne davim. Što upropasti Beograd u žlicu? Da ti go završamo. Daj to ovo. Zvali. Ovo je sam da mi ga skrši. Neću ga skrši, znaš ko se to kaže? Uzi kaže. E, tega, tega. Uđ, uđ. Malo se zemlju raskupava, dobro. Ne, ne. Sad pučeš na dole. Ovo je na gore. Gore. I daš mu gas. Ne snimi! Dobro, to će se malo srediti. Dobro. Drva su uspešno isečena i spremna za kampovanje. A sada idemo kući da se okupamo i idemo za Leskovac da kupimo dušek za spavanje. Zvolite. Zvolite, dobrodošli u Gisk. Tipa, ja sam teo da kupim ovaj. A taj je... To tam 10.000 za dušek je sam ja. Ali na popust. Nije 10.000, nego 8.500. Ovo ću ustaviti. To je to 3 nešto. Ili jedu nešto, koliko? Koji će mi trojiti 10 dana ovo kampu? Pogled sam tamo. 180, 190 za dušek. What the? Pogledaj koji ti više odgovara po tvoju veličinu. Moju veličinu, pogledaj me, vrati. Ja, metar i dve šumske jagodice. Široko bato, uzivamo od 1.500 dinara. A mislim da je uzan. Druže, meni treba samo da prespavam malo i to je. Ništa, uzimamo ovaj. Naravno, morao sam da potrošim pare na još stvari koje mi kao trebaju. I poslednji zadatak pred kampovanje, moram doneti svoj šator. Idemo u selo Kruševica, i to čak na kraj sela, gde se nalazi vikendica mog dede. Međutim, budući da smo izašli sa puta, preovladala je naša ludačka strana. Lik vozi izašao, usine, krivina, opa!
да го не продаде. Опа. Давай, сори. А у повратку и Давид хтео да се провоза на крову. Појачи то мало. Стари, Милане, иди лево, иди лево више. Иди више лево. Телевизор! Милане, па шта бунцаш, какав телевизор, јебате? Па то вози ми! Идемо, друга брзина! Успешно смо завршили све таскове са листе и онда смо легли да се наспавамо. 31. јул, почетак камповања. Док сам ја још спавао, Стефан и Давид су довезли дрва у Маричкино, плажа на кој кампујемо сваке године. А потом је Давид отишао кући да спреми своје ствари и тражи све што би нам користило. Да го уклучим да видим ради ли. Не ради. Овде је спојено, само да видимо има ли струја дотле. И, ко што видимо, има струја и зато не знам шта не ради овде. Opa, i te što ne radi, sjelica izgorela. Ništa, ne znamo ovo kakav je dušek, ali uzimam ga. Naišao sam i na šipke za paviljon. Svejedno ću ih ponesem, pa će smislimo nešto. Na posledku, David je dovezao svoju šator prikolicu i konačno došao po mene. Neka sezona kampovanja počne. Pokažeš tvoj šator. Dobrodošli u moj šator. Kao što vidite, šator još uvek nije skroz stegnut, ali sada ćemo sve to da zakovemo sa ovi klinovi. Šta si radio s njim, David? Idemo napolje da kovemo klinovi. Si ponuo sekiru? Da. Si ponuo nešto za čukanje? Ništa. Prvo što mi palo pod ruku. Ajmo. A? Jel dobro, David? Brate, ja ću ovdje da spavam narednih 10 dana. Izgleda da ove godine neću imam vrata, ali dobro. Pa neka samo dotle ću ga držim. Ajde, dosta. Ništa, ove godine vrata dovde ovako samo mogu i to je to. Tu je došao i Stefan. On će također kampovati s nama nekoliko dana. Ajde, ubacim ovo. A bolje guši. Ma tu su. Motoricu 50 metara. Ajmo, dođi, snimi sobu unutra. Kako je soba? Inače, trebali smo juče da krenemo sa kampovanjem, međutim, desila se neka kiša, prepali smo se da će vreme da se pogorša i da će da bude nekako srnje, međutim, sve je ispalo dobro. Sigurno će pala kiša, sad je već suvo, neka kampovanje počne. I nakon što smo rasklopili moj šator, sada je na redu došla Davidova prikolica. Ja ću da ih iznesem, stavim. Ne, to. To nije, to je za... Uštinulo me je! I moj prvi komšija, David. Tu sam ja, tu je David. Davide, gornji deo gde ne leže, nije lepo upalo. E, to. Tako? Da, super je sad. I niveliseno je. Nije ne usne se, ne ljube same.
pomisli pa noća s name. Ostavili smo Stefana da sklopi ovaj hodnik Davidov, jer mi žurimo, već polako pada mrak, moramo da idemo kod čoveka koji nam gore daje struju, da tražimo od njega da nam opet i ove godine da struju dok kampujemo, tako da idemo da vidimo šta će da kaže. Da, kampujemo sa strujom, moramo i da radimo dok smo na kampovanju. Bravo, dobar dan. Ne znam da li se sećate svaki godine od vas dok kampujemo gdjevo struju. Pa dobro, i kako vikaš? Pa da vas pitamo da li može opet da se pozajmi struju od vas. Mi opet nudimo, ako treba nešto da se plati i to nije nam problem. Nismo još kabel doneli, samo smo došli prvo da vas pitamo da li može ili ne. Da ne može. Čuli ste sve. Idemo po kablove i Davidove stvari. A i po Milana. Ajde, spremaj se. Da gde? Pa, dole u kamp. Ej, projektor, projektor. Evo ga, ljudi, projektor. I evo kako izgleda gepek. Samo od Davidovih stvari. Dečko se seli. David je ostao da pomogne nešto kući, a Milan i ja smo sproveli prvi kabel. Kabel mora proći kroz livadu, ispod zemljanog puta, pa kroz šumu do našeg kampa. Moramo i da kopamo. Ništa ljudi, sad krećemo da kopamo ovu rupu, gdje ćemo da sprovedemo kabel. Prvo moram ovo rebrasto crevo da presečem da bi kabel mogao da prođe. Update ljudi, pao je mrak i tek sad završavamo sa kopanjem ove rupe za kabel. Moram u mrklom mraku da idem sad kroz ovu šumu kako bih sproveo ostatak kablova. Tada se David vratio u kamp i donio nam neku hranu da vratimo energiju. E, za mene i za koga su još pesti, za mene i tebe. Ovo je moj. E pa ljudi, ovo mi je poslednji šup. Prijatno, idemo da jedemo i onda se penjemo gore u šumu da sprovodimo struju. Vidimo se za par minuta, samo da pojedemo. Oni i Milan su odlučili da se probijaju kroz šumu, a ja sam čekao sa Gajtanom iznad. Ovo je ljubljeno što je drvo. Uzmi sekiru, ja mačetu. A kabel ovdje da sam? Gore ga treba uključiti. Ovo je grmlje. Ja otrnjem i uđe sve u mene. Kabel je uspešno sproveden, nisam snimio odmah. Rasklopili smo i šator gdje će Stefan spavati i napumpali naše dušeke. Evo, tu će Žika da, snimaj, tu će Žika da spava večeras unutra. Odnosno Stefan. Kroz se ovo gura. A, gura se. Kroz ovo. Znam, vidim, kroz ovaj trail. Dobro. Šator je savršen, vidi ga. Ako ste se pitali kako izgleda osoba koja će ovdje spava. Osoba koja će ovdje spava. Izgleda da Niša opet pumpa gume. Eto. Neko mi je ovo bije u leđe. Međutim, kada smo sve završili, desilo se nešto neočekivano. Sve smo sproveli, vreme je da legnemo da spavamo, međutim, upravo dižu branu. Znači, jezero u kojem se kupamo, voda u kojoj plivamo, sutra neće biti tu, nadam se da će opet da je spuste, da napune jezero. Inače će ovo kampovanje biti čist promašaj, jer gde ćemo da stavimo splav ako nema jezera? Ali ubrzo nam se nada vratila. Ovako ljudi, 1:20 je, mi smo upravo završili, stavili smo ovaj hodnik, počistili smo sav haos. Nismo snimili, bilo je neko kao malo druženje, ali bit će toga još. Inače, istog trenutka kada su podigli branu, kad su sve ispraznili, opet su ispustili i sad se puni jezero, tako da sutra se kupamo. To je to, vidimo se. A ovo je lista svih zadataka na ovom kampovanju. Da zavežemo konopa za skakanje, da napravimo logorsku vatru, da napravimo klupice pored vatre, da postavimo platno i projektor, da napravimo veliki splav, da ispečemo jagnje, da pozovemo nekog da nam svira ili peva i da provedem 24 sata na splavu. Gledat ćete u sljedećoj epizodi kampovanja. Hoću ja da siđem, druže. Maturi. Ja.
Niko ne pa.